poštovani predstavnici ambasada, vaše ekscelencije, poštovani predstavnici vlade, poštovani predstavnici Etno Meže i Naleda i poštovane žene iz raznih udruženja, hvala vam na prilici da se obratim u ime mojih kolega. Izrazim jedno veliko zadovoljstvo što ovoj reprezentativnoj instituciji dobijemo ovako lepu izložbu, stalnu postavku, kojom sigurno možemo da se ponosimo. Mi iz Pirota se ponosimo našim motivima, našim nasleđom i pre svega pirotskim ćilimom i drago mi je što smo u proteklih nekoliko godina zaista napravili pomak u prezentaciji pirotskog ćilima, organizovali nekoliko značajnih tkaško-diplomatskih kolonija. Pored toga uvrstili smo ćilim u protokolarne poklone vlade Srbije i Ministarstva spoljnih poslova. Voleli bi i radit ćemo nadalje na tome da svaka naša ambasada u svetu ima bar po jedan pirotski ćilim. Napravili smo i oznaku geografskog porekla, dobili smo tu zaštitu, ali nadam se da ćemo ćilim staviti i na UNESCO-vu listu zaštite. Ove godine iz gradskog budžeta izdvajamo novac za tkanje 30 metara kvadratnih staza pirotskog ćilima za naš Hilandar, za naš manastir na Svetoj Gori, a sledeće godine ćemo raditi brojne replike pirotskih ćilima, starih ćilima koji se nalaze u fondu našeg muzeja i na taj način ćemo u kontinuitetu od preko dve godine obezbediti posao i naravno platu za negde najmanje 4 žena. Ali mnogo više žena rade ćilime u Pirotu i pokušavamo da im obezbedimo prođu. Hvala na tome i na saradnji sa Etno mrežom. Čestitam nagrađenima koji su zaista svojim radom radili na tome i na promociji celog ovog posla i nadam se da ćemo svi zajedno još više doprineti da žensko stvaralaštvo u Srbiji dođe na položaj koji zaslužuje. Hvala vam.